Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je nešto iza 18.30, vreme za još jedan rebus. Večeras govorimo o specijalnom obrazovanju. Tim povodom moj i vaš gost je svakako i vaš je direktor specijalne škole Carica Jelena iz Niša, Miša Ljubenović. Dobro večer i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro večer, hvala što ste me pozvali, zadovoljstvo je biti u ovom studiju, biti sa vama. Takođe, ajde da krenemo ovu priču. Vi sigurno imate podatke, nisu sva deca ista. Carica Jelena, ajde pričamo o vašoj školi, pričamo uopšte o specijalnom obrazovanju, znači obrazovanju dece sa specijalnim potrebama ili dece koje su, da kažemo sad, malo drugačije od druge dece. Kako bi vi to definisali? Kako bi vi rekli? Ja bih rekao da su to deca sa potrebom da, u stvari, deca koja se razlikuju od drugih. Prosto tako kako što ste rekli. Tako što smo i rekli, da. Koji god izraz da budemo izabrali, bit će možda pogrešan. Naravno, od kada znamo za sebe, mi znamo da ta škola postoje, ona je onda u blizini ledene stene, ali tako? Ne, to je škola koja je blizu silosa. Pa blizu silosa, kada kažemo, to je u tom pravcu. Kada krenemo od Niša, železničke stanice, bliže, bolje tako da kažemo, bliže železničkoj stanici. Mi je znamo kao 14, mi stariji, mi je znamo kao 14. oktobar, međutim ona, kao i sve škole u Nišu su promenili ime, sada se to zove Carica Jelena. Recite mi, koliko dugo postoji škola, kako je ona osnovana, ko se tu školuje? Škola postoji od 1967. godine. Što je više od pola veka, da kažem. 52 godine, dakle, prevalili smo prvo poluvreme. Počela je utakmica, počelo je drugo poluvreme, bez odmora, razume se. Inače, specijalno obrazovanje u Nišu ima dužu tradiciju. Zanimljivo je da vrlo brzo nakon otvaranja prve specijalne škole u Beogradu otvorena je i specijalno odeljenje u Nišu 37. godine u tadašnjoj školi Kralj Aleksandar. Ko je to škola? To ne postoji, ta škola ne postoji. Dakle, bila je pauza posle, u stvari pauze je nastupila zanimljivo tek nakon savezničkog bombardovanja. Pa je onda nastavljeno sa radom u nekim drugim školama i 67. godine je tadašnja vlast odlučila da formira školu kao posebnu ustanovu i ona je bila fizički smeštena najpre u prostorijama današnje škole Učitelj Tasa. A 71. i 72. godine školske je dobila svoj objekat u kome se nalazi i danas. Kažete mi, to nije mala škola, ona školuje đake, ne samo osnovne škole. Tako je, škola nije mala, u okvirima Republike Srbije spadamo u veće škole. Otprilike, možda dve ili tri škole su u Srbiji veće od nas, kad je broj učenika u pitanju. Ali obuhvatamo osnovno, predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Taj koncept škola za osnovno i srednje obrazovanje je nastao tamo sredinom 70. godina u SFRJ i održao se do danas u Srbiji i takve škole u Srbiji ima oko 32-33. Mi smo jedno od njih. Koliko trenutno školujete đaka? U ovom trenutku 135 učenika. Kada kažete 135, mnogo će pomisliti da je to mala škola. S obzirom na to da postoje škole koje imaju par stotina đaka, pa i preko 1000, i u Nišu, razume se, ali kada kažem da ima, da su raspoređeni u 23 odeljenja, onda je to već dobija drugu dimenziju, dakle, velika smo škola, 13 odeljenja je u osnovnom obrazovanju i 10 odeljenja je u srednjem obrazovanju. Dobro, samo specijalno obrazovanje zahteva manje đaka po odeljenju, jer je potrebno raditi individualan rad, je li tako? Jeste. Neophodan. Kažete, 135 đaka, kažete mi, ali imate vi neko, ono, celodnevno zadržavanje učenika, ili je to, znači, ono klasično prva, druga smena? Naš razvojni cilj jeste da u jednom trenutku se desi tako nešto. Zapravo idemo ka tome da, osim što želimo da pređemo na jednosmenski rad, želimo da imamo i celodnevni boravak. A imate sad, znači, ono pre podne, popodne? Tako je. Većina škola u Srbiji, nažalost, radi dvosmenski. Nekom to možda i odgovara. Vi imate uslove da radite u jednoj smeni? U ovom trenutku mi upravo radimo na tome da stvorimo uslove da od drugog polugodišta krenemo da radimo u jednosmenski. Prepodne, tako? Samo prepodne, tako. S tim što će to biti neka kombinacija, ali imamo i jednu međusmenu koja će vjerojatno ostati tako i možda neko par odeljenja u srednjoj školi koje će zbog radionica i zbog broja odeljenja ipak morati možda da nastave da rade u dve smene. To još uvijek nije izvesno, ali najverovatnije da je tako. Tako da će to biti neka mešavina
preovlađujućeg jednosmenskog rada i nešto od dvosmenskog rada. Jednosmenski rad svakako je olakšanje i za decu i za nastavni kadar, je li tako? Naravno, imate, pazite, jednosmenski rad, nije cilj jednosmenskog rada da se uštedi na energentima. To jeste nus pojava. Ali, između ostalog, nije loše. Nije zgoreg, naravno, imati i to kao efekt. Ali ono što je tu najbitnije jeste da posle završetka nastave vi imate dovoljno vremena da se bavite slobodnim, nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Na to se stavlja akcent. Ali zato morate da imate odgovarajuće prostorne i tehničke kapacitete, odnosno da imate dovoljan broj prostorija u kojima će se odvijati tako nešto. Tako da je nama u ovom trenutku potrebno neko malo proširenje. Mi radimo na tome i nadamo se da ćemo uspeti. Koliko prostorija, kolika je sad vaša škola? Škola ima, se prostire na 2.500 kvadrata. Dobro, koliko je tu učionica? Samo škola. To je oko 15 učionica, tu dolaze zatim kabineti, dolaze nekoliko radionica, pričat ću kasnije o tome. Dobro, ovo kad bi prelazili u jednosmenski rad, tu bi verovatno se prebacilo sve većinom na kabinete. Tako je, da. Da bi uštedili na učionicama i da bi mogli da odradite taj posao. Da, i naravno potrebna je odgovarajuća opremljenost, ona nije tako loša, ali mi uvek želimo da to bude bolje. Razume se, svako teži boljem. Svakako, svakako. Pomenuli ste da imate i predškolski deo, školski i srednjoškolski deo. Da. Ili imate koliko je dece u predškolskom delu? U ovom trenutku nemamo, ove godine nismo imali. Niste imali upis? Nismo imali upis ove godine, bilo je interesovanje, ali ne dovoljno za otvaranje predškolskog, jer smo mi zapravo nedavno i dobili verifikaciju. Morali smo da prođemo kroz sve to ponovo iz određenih razloga, kao i mnoge druge škole koji su morali da ponove svoju verifikaciju. Na kraju kraja menjali smo i naziv i sve to bilo u paketu. Što se tiče osnovne škole, imate svih 8 razreda, ili tako da je? Tako je, svih 8 razreda. Osnovna škola se inače, to ljudi, građani zapravo ponekad ne znaju, misleći specijalna škola pretpostavlja i neku specijalnu organizaciju. Kad su u pitanju struktura predmeta, tu ne postoji ništa što odudara od redovne škole. Dakle, potpuno je sve isto. Planovi, programi... Sve je isto, struktura predmeta je isto, dakle, kod nas učenici uče strani jezik, drugi strani jezik, istoriju, geografiju, biologiju, hemiju, fiziku, sve je to isto. Ono što razlikuje... Specifično što nas izričito razlikuje od drugih škola, mada i u drugih školama to postoji, jeste da svi rade, svi učenici listom, rade po individualnom obrazovnom planu, odnosno i po dva. To je osnovno. To sam te upravo da vas pitam. Kako, na koji način roditelji ili već staraoci ko brine o deci sa toj deci koji upisuju vašu školu, kako oni određuju da li će upisati osnovnu običnu školu ili će dete poslati kod vas? Ko to određuje? Da li to određuju roditelji, neke komisije ili vi u školi? Sigurno postoji nešto na osnovu čega se to određuje. Znate kako, od kad postoji specijalno obrazovanje, ja ne volim baš da koristim taj izraz, znate kako, zato što kad kažete specijalno obrazovanje, to je kao da postoje specijalna deca. Ne postoje deca, su sva ista. Više bih volao da se govori o specijalizovanom obrazovanju, mada i to ima sasvim drugo značenje, ali volio bih da nađemo neki drugačiji izraz, ali ipak zbog gledalaca da mi govorimo o specijalno obrazovanje, da bi znali o čemu se radi, dakle, reč je o učenicima koji imaju poteškoće u razvoju, odnosno invaliditet. Ta odluka je uvek bila složena i ne tako jednostavna od kad postoji specijalno obrazovanje, to sam zapravo hteo da kažem, nekada su to radile takozvane komisije za pregled dece ometene u razvoju i one su se bavile postavljanjem dijagnoze i utvrđivanjem vrste i stepena ometenosti. To je sad prenešeno od 2009. godine, kad je zaživelo inkluzivno obrazovanje zvanično u našim zakonima, radi interresorna komisija. Interresorna, kao što sam naziv kaže, sastavljeno na nivou školske uprave, različitih na nivou grada. Lokalne samouprave formiraju to u Nišu na nivou grada, ne na nivou opština, već na nivou grada postoji, funkcioniše od te 2009. godine jedna interesovna komisija i članovi te interesovne komisije, zato se zove interesovna, dolaze iz tri resora: prosveta, zdravstvo, socijalna politika. Dobro. I onda se odluka donosi na nivou komisije, ali naravno u tu odluku se uključuje i faktor roditelja. Ne možete dete da uputite u specijalnu školu ukoliko nemate saglasnost. Pokretači roditelja. Pokretači mogu da budu sami roditelji, zdravstvena ustanova ili škola koja pripada detetu ili predškolska ustanova, kako god. Najčešće su to ipak sami roditelji i se postigne saglasnost ili uvide oni sami
da postoje određene prepreke koje u jednom trenutku postaju ozbiljne za obrazovanje deteta u predškolskom ili osnovnoškolskom obrazovanju. Ili to učini škola, ali obično postoji saglasnost obostrana kako bi roditelj jeli dragovoljno doveo dete na interesovanu komisiju. Interesovana komisija procenjuje zapravo potrebe. Dakle, ne bavi se dijagnozama, ne testira, ne ispituje ništa. Je samo potrebe deteta. Potrebe deteta. Ceni se, dakle, šta je u interesu, u najboljem interesu deteta. Razume se, kad se uzmu svi podaci i kad se sve to stavi na sto, podvuče se crta. Ja sad govorim kao da sam član interesovane komisije, bilo bi najbolje da neko iz interesovane komisije, gostujući kod vas, dobro, ali to detaljno objasni, ali znam kako funkcioniše, jer oni povremeno zasedaju i u našoj školi. Naravno. Kad se podvuče ta linija, onda oni izvagaju šta je u najboljem interesu deteta. Da li da ostane, odnosno da li da uopšte bude upućeno u redovnu školu. Ako bude upućeno, kako će se obrazovati tamo? Da li će morati da se radi IOP? Najverovatnije da, čim je izašlo na interesovanu komisiju. Ili se u saglasnosti, dakle, sa roditeljima donese odluka da, preporuka zapravo nije to odluka, da dete bude u specijalnom obrazovanju i da se obrazuje isključivo po IOP-u 2 u tim posebnim, da kažem, uslovima. Kažite mi, razlika u školovanju kod vas, IOP 2, IOP 2 postoji u osnovnim dakle školama i u srednjim školama, postoji IOP 1, IOP 2. Da li postoji... IOP 3. IOP 3, nisam znao da postoji. Za darovite učenike. Šta kažete? Za darovite učenike. Za darovite, tako, da. To dobro, to nisam znao. Da li postoje razlike u školovanju, u stvari, po programima IOP 2 za obične škole, da kažemo, koje pohađaju i đaci koji nisu po IOP-u, i specijalne škole? Suštinski ne bi trebalo da postoje razlike, jer IOP 2 i IOP 2 gde god da se sprovodi. Svejedno, da li ne bi trebalo, ali da li ne vaša, ne bi, vaša, ne bi trebalo. Vaša saznanja? Struktura i sadržaj IOP 2 je potpuno isti. Ali uslovi u kojima se on sprovodi se bitno razlikuju. Sigurno, zbog ovo si pitan. Ne bih volao da me gledalci pogrešno shvate. Znači, imate odeljenje u običnoj školi da je 30 đaka, da je samo jedan đak po IOP 2. Da, ili tako je. Ili nekoliko njih. I onda treba profesori da, ili nastavnici, nebitno, nastavni kadar treba da podešava i da prilagođava sa cele te lekcije tom detetu. Onda druga deca verovatno gube deo pažnje, ali to mora sve da se izbalansira. Znači, dobro, nije lako. Ste, a kod vas je to drugačije. Da. Vi ste do duše već i načeli tu razliku ovom konstatacijom. Kad govorimo o tim uslovima. Dakle, jedno je kad vi dete po IOP-u 2 imate u okruženju u kojem imate 4, 5, 6, uglavnom ne više učenika, a drugo je kad ih je 26 ili 7, ne bi trebalo više, zato što ako imate dete po IOP-u 2, u tom odeljenju ima i manje broj učenika, zakon to opušta. E sad, jedna velika veština i na velikom iskušenju je nastavnik, profesor, kogod se nalazi u tom odeljenju, jeli, da on realizuje program, a tako nastavne sadržaje, jedinicu, kogod, tako da izađe u susret svima. Pa da, zato što nastavnici u školama, običnim školama, da kažem, redovnim, da, nisu specijalizovani za takav rad. A kod vas u školi rade samo specijalizovano osoblje, je li tako? I to je tačno. E sad, s druge strane, znate kako, gotovo svi, trebalo bi bar gotovo svi da su prošli neku vrstu obuke, i zaista veliki broj ljudi prošao obuke u redovnim školama za primjenu IOP 2. Ostaje sada pitanje u koje ja zaista ne bih ulazio, jer je to potpuno posebna tema. Jesu li te obuke bile dovoljne da se oni lično osete kompetentnima? Znate kako, izuzetno je važno da vi osim kompetencije imate... Pitanje, ali nije pitanje za nas. Nije ovdje, sad, dobro, tako, svakako to je treba... vrlo važno pitanje. Da, da. Da vi osim tih kompetencija imate i određeni senzibilitet. Da vi osjećate tako to. Je, tako da vi radite. Dakle, ja vrlo često imam, neće se uvrediti, nadam se, nijedan lekar, nijedan psihijatar na ovom svetu, ako ja kažem da jedan sveštenik može biti mnogo bolji psihoterapeut od edukovanog psihoterapeuta. Samo zato što ima taj senzibilitet. To vam je tako. Je li tako? To postoji, to funkcioniše. Ljudi kao da su rođeni za taj posao. Ta razlika uvek može da postoji. Naravno, to i u redovnim školama. Ja znam sjaset ljudi koji izvanredno rade u redovnim školama i koji su i poznati ovde i u gradu, pa i šire, koji su ostvarili izuzetne i ostvaraju dan danas izuzetne rezultate, i kako ima idu roditelji koji imaju deca sa smetnjama u razvoju, znajući da za njih pročuli su se prosto, ja ne bih sada, razume se, o njihovim imenima i prezimenima, ali postoje takvi ljudi, zaista.
ali nije dovoljno, osim senzibiliteta, ja mogu da volim hirurgiju, ali ja moram i da završim hirurgiju, moram da se obučim u tome. Dakle, postoji nešto i u znanju i u veštinama. Osim ljubavi, osim onoga što bi generalno gledano svaki prosvetni radnik, svaki pedagog morao da nosi u sebi. E, kad je već tako, onda se kao glavna, sad možda je krupna reč da kažem prepreka, javlja to kako sad to ukomponovati kad razlike bivaju velike u jednom razredu, kad imate na jednoj strani učenike, naročito u srednjoj školi, vi to dobro znate, tamo gde se javljaju već veoma složeni predmeti, stručni, uže stručni predmeti, i imate dete koji ima ponekad i ozbiljnih poteškoća u razvoju. Nije to jednostavno, vi sad morate da date maksimum i morate da ga izvedete, da ga dovedete do toga da on bude sutra dan, ne znam, operator na računaru, da bude knjigovođa ili što god od toga, od zanimanja da ih ne nabrajam, ima ih sijaset, šta god od toga. Imate i veliku odgovornost. To nije tako jednostavno. Najmanja odgovornost postoji kod nas. Ali je ipak jednostavnije da u grupi od četvoro, petoro ili šestoro dece da se posvetite dovoljno svakom detetu. Da, imate vremena da učinite to. Još ako ste specializovani za to, defektolozi, onda su svi uslovi tu, na vašoj strani. Imate znanje, da, naravno. Idemo na kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studiju, ostanite sa... Evo, sada nastavimo priču sa direktorkom škole, direktorom škole Carice Jelena Mišom Ljubenovićem. Gospodin Ljubenoviću, pričamo sada o nastavnom kadru u vašoj školi, to je specijalna škola, hteo bih da vidim ko je osoblje, ko radi tamo. Znači, to nisu standardni nastavnici, ali tako? Nisu. Drugačiji su, moraju. Tako je. U prvom redu rade ljudi koji vole taj posao. To moram da istaknem, zaista. To svakako nije lak posao, raditi sa decom koje je svako drugačije od drugog. Jeste izazovano, ali znate, kad počnete da gradite... Nema tu iste dece, ali tako? Svi su drugačiji na svoj način. Pa jesu, sva su odeljenja heterogene, kako po uzrastu, tako po vrstama i stepenom umetnosti. Nema ti nijedno odeljenje da možete kažete da, svih petero je tu, isti su, ne, svako morate... Naravno, svi su drugačiji. Svaki nešto drugačije. Da, da. To je izazov, ali i teško, tako? Pa jeste izazov, ali on donosi zadovoljstvo, znate. Sigurno. Kada vidite napredak, naravno. Skoro četvrt veka i znam da imam i srećnih momenata, zaista ima i teških. Ima se u svakom poslu i teških momenata. Ali zadovoljstvo zna da bude, čini mi se, kad napravite uspeh, kad znate kako je dete bilo kad je došlo, šta je znalo i kad podučite crtu i kad vidite šta je napravilo, šta ste vi napravili zajedno sa njim, sa roditeljim, onda je zadovoljstvo, čini mi se, nisam imao iskustvo u redovnoj školi, iskreno rečeno, ali rekao bih, usudit ću se to da kažem, da je možda intenzitet našeg doživljaja onda veći, prosto rečeno. Dakle, defektolozi rade ili ostručeni predmetni nastavnici. Kad kažem ostručeni, mislim na specijalnu obuku koju oni moraju da prođu na Fakultetu za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju u Beogradu, FASPET, takozvani nekada defektološki fakultet. Aha, oni prvo završavaju defektološki, pa onda kao neko usko usmerenje, ali tako, za školovanje? Ne, oni koji su završili defektološki, razume se, oni su već za određeni... Spremni, da, za određeni, recimo, tifolozi, za slepe učenike, ono su slabovide, surdopedagozi za učenike sa smetnjama sluha, oligofrenopedagozi, kako su se ranije zvali, za učenike sa smetnjama u intelektualnom razvoju. I oni već, dakle, imaju određeno usmerenje. A nastavni kadar koji ima predmet, to su nastavnici koji predaju praktičnu nastavu u srednjoj školi, uže stručne predmete i veštine, kako ih mi ponekad zovemo u osnovnoj školi, fizičko vaspitanje, likovna i muzička kultura, veronauka, razumije se, oni su ti koji odlaze na defektološko ustručavanje, jedno semestralno je obično, 8 ispita, i kad oni to polože, oni su spremni jer je akcent na metodikama. To je samo, kažete mi, to moraju da polažu u Beogradu, samo u Beogradu je taj fakultet? Samo u Beogradu, samo se u Beogradu priznaje... To ustručavanje, da kažemo. Tako je, priznaje se dokument koji oni dobiju kad završi to ustručavanje. Dakle, svi to prođu i svi onda dođu sa tim dodatnim znanjem. Ali imamo, tako da kažem, sreću da ljudi... Ali oni sa tim dodatnim znanjem, sa svim ti ostalim, sad ja kao prosvetni radnik, opet nemaju veću platu. Je li tako? Pa, postoji razlika.
Ima je neki dodatak. Ima, da, u odnosu na redovne škole postoji razlika. Ne bih sad o tome koliko, ali postoji. Beneficirani radni staž nema? Ne postoji. Šalim se, znam da nema. To jeste bila tema. Dobro, jeste, ovo nije baš šaljiva tema, ali dođe mi nekada da se našalim. Jeste bila tema, jer mi postavimo sad pitanje, znate, nije jednostavno da imate 65 godina i da radite taj posao. Tako je, tako je. On zna da bude, iskreno rečeno, osim mentalno što može da vas iscrpi, on može da bude i fizički dosta naporan. Vi morate da budete spremni, dakle, da reagujete u trenutku kad je dete uznemireno, kada imate, dakle, više dece koja se veoma razlikuju i vi sad morate da ih ukomponujete. Da napravite jednu kompoziciju na času koja će pre svega biti bezbedna. To je izuzetno važno. Dakle, naravno da uvek postoje deca, pa postoje... Gospodine Ljubenoviću, dobro, nastavni kadar, svakako su oni edukovani i spremni za sve te svoje, sve poslove i za sve ono sa čime se sreću. Međutim, kažete da deca sva rade po planu IOP 2. Tako je. Međutim, nisu sva deca na istom, ni intelektualnom, ni fizičkom nivou. Nisu. Znači, imate decu koje svakako nisu, ne treba im IOP, ali su svakako sa posebnim potrebama. Pa oni uglavnom nisu kod nas, oni su u redovnim školama. Imaju, pazite. Da li imate decu koje su samo fizički problem imaju kod vas? Ne. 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 Znači, uglavnom su samo, znači, ili sluh, vid... Sluh ne. Deca koje imaju smetnje sluha su u školi Bubanj. To je ostalo tako. Aha, dobro. Pošto oni imaju poseban kadar i posebnu opremu za to, mi imamo... Znači, oni su usko za to? Nisu usko. Oni su škola od 2000, ja sad... Ajde, mislim, 13. godine. Škola koja je, sve su škole u Srbiji sada iste. Dakle, prosto škola je za obrazovanje učenika sa smetnjom u razvoju. Ne postoji više podela na škole za slepe i slabovide. Ali imaju tu opremu, pa se uglavnom tamo. Tako je, mi imamo sve ostale učenike sa svim ostalim tipovima smetnji, osim sa smetnjama sluha. Dobro. Sa ozbiljnim smetnjama, govorimo o ozbiljnim. Kako radite sa slabovidom decom, tako? Postoji tiflolog, dakle, kod nas u školi koji radi sa slabovidom decom i postoje, kad ste pomenuli, malo čas ste pitali koja deca dolaze, dolaze, dakle, deca sa svim ostalim smetnjama, ali deca sa isključivo telesnim imunitetom, ali da su intelektualno očuvana, ne, oni su u redovnim školama i ako je nekada, možda pre 20 godina, postoje izvestan problem u njihovom prijemu, to danas više nije slučaj. Ne postoji, sasvim sigurno ne postoji nijedna škola, ne samo u Nišu, nego i šire, koja bi bila spremna da odbije prijem takvog učenika. Ne, to odavno nije slučaj. Dakle, oni danas imaju dobar prijem u redovnim školama. Imaju personalne asistente, imaju kad lokalna samouprava ima sluha i kad ima dovoljno novca, dobiju personalne asistente. Kod nas je to dosta promenilo u pozitivnom smeru. Pa jeste, moram da kažem da ima pozitivne promjene. Naravno, mi smo uvek svi nezadovoljni i svi smatramo da može bolje. Uvek može bolje, naravno, ali menja se nešto u pozitivnom pravcu. I to nas i vuče da radimo bolje, kad imate svest o tome da možete da budete bolje, onda vi pokušavate da dođete do tog nivoa, pa onda idete na naredni i tako. Koje su najčešće smetnje kod đaka? Intelektualne smetnje. Kod nas najčešće dolaze učenici sa intelektualnim smetnjama, ali tu postoje sad i pridružene smetnje. Naravno da i primarna smetnja može biti cerebralna paraliza ili Downov sindrom, a sekundarna intelektualne smetnje. Ali može i primarne da bude intelektualne smetnje, a nadoknadnja može da bude recimo emocionalne prirode kao sekundarna, kao reakcija zapravo na tu vrstu smetnje. Odnosno, kako bih rekao, reakcija na reakciju sredine na tu vrstu ometenosti. To je povezano. Pa jeste, to je jedan ponekad začarani krug iz koga se ne izlazi lako, ali mi smo tu da im pomognemo i ono što je najvažnije jeste da kada budu dobijali svedočanstvo, odnosno dobijali diplomu, da postoji jasan rezultat, jesu li oni spremni za život. To je ono što je najvažnije. Kažite mi, da li je većina dece iz normalnih porodica ili starateljskih? Kako to? Pa ja mislim, sve porodice normalne, manje više. Ne, naravno. Ne, mislim, standardne porodice. A da, mislim, da li su celovite? Ne, mislim ja da je jedne normalne, druge nisu normalne. A šalim sam se. Naravno, dolaze učenici, većina i jeste iz celovitih porodica. Interesantno, postoji vjerojatno i razlog za to, ali to je opet neka druga priča. Pretpostavljam da imamo mnogo veći broj dece iz hraniteljske porodice nego što je to slučaj i u drugim školama. Najvjerojatnije je da deca koja ne rastu sa roditeljima, koja su neko vreme možda provela u domu, ne dobijaju ono što im je važno. Znate kako? Da bi se neko intelektualno razvijao. Nije dovoljno da vi imate obrazovni podsticaj od strane
onih koji su pored vas, bili oni staratelji, roditelji, vaspitači u nekom domu ili slično, vi morate da dobijete ljubav. Ljubav je osnova svega. To je definitivno jasno. I kada ona nedostaje, ja ne kažem da sada da vaspitač u nekom domu nema dovoljno ljubavi, ali on ima 30 dece ili 20 u grupi i ne može da bude majka svima. Koliko god da je on široka srca, to je nemoguće. Tako da, deca koja rastu bez roditeljskog staranja, rastu ponekad u otežanim uslovima. Opet to, ne bih volao da se izvuče zaključak, da deca koja odrastaju bez roditeljima će biti deca sa smetnjama u razvoju. Ne. Postoji tu neka blaga veza zbog koje verovatno imamo znatno veći procenat učenika koji su u hraniteljskim porodicama. I dobro je što su u hraniteljskim porodicama, ja ne mogu ništa da kažem loše ni o domovima. Mislim da ti ljudi kvalitetno i profesionalno rade svoj posao, ali nije isto kad je dete u domu svakako i kad je kod hranitelja, ukoliko su hranitelji, pretpostavka osnovna jeste da su i oni kvalitetni kao ljudi, jel tako, da poseduju sve kompetencije roditeljske za odgajanje takvog deteta. Gospodine Benoviću, kako ste vi zadovoljni obrazovanjem i onim šta steknu deca u vašoj školi? Ja uvek mislim, evo, malo čas smo rekli da to može da bude bolje. Kad kažem da bude bolje, ne kažem da sam nezadovoljan, naprotiv. Mislim da radimo pravu stvar, da radimo odgovorno, da radimo predano i da postižemo rezultat. Inače se deca ne bi upisivala kod nas, roditelji nas ne bi birali kao mogućnost. Mi smo škola koja obslužuje potrebe samo grada Niša. Mi smo na neki način regionalno, bili smo, kako bih rekao, regionalni nekada, u smislu s kod nas dolaze učenici od Preševa do Paraćina, od Gnjelana do Dimitrovgrada. Imamo i danas učenike sa područja bar 15 opština. Pomenuh Dimitrovgrad, i iz Dimitrovgrada imamo, i iz Bosilegrada imamo. Nekad je bilo više učenika sa Kosmeta, sada ih je mnogo manje, pretpostavljam. A kako dolaze sada? Oni su smešteni u domu učenika. Nekad su naši učenici bili u domu učenika srednjih škola, da bome. Međutim, od pre 2 godine su u... To je bio proces racionalizacije. Premešteni su u dom učenika u školu Bubanj. On se nalazi u školi Bubanj, da. Pošto je ministarstvo smatralo da je to racionalnije, mi nemamo ništa protiv, to funkcioniše odlično. Svi učenici koji su sa područja, a ne mogu iz nekih razloga da putuju, mogu da nađu svoj smeštaj tamo. Ne, svi. Ima dece koja, čijih roditelji dovode svakog dana, Aleksinac, Prokuplje, Merešina, Žitorađa, ako se odluče za putovanje. Kažite mi, ajde, to je osnovna škola, manja deca, s njima su verovatno i veći problemi, dok kada se oni uhodaju, to posle s višim razredima ide mnogo lakše, barem ja mislim da je tako. Koji deo dece koje kod vas završe osnovnu školu nastavlja dalje školove? Znate kako, naša je profesionalna obaveza da mi pokušamo obrazovanje sa svima. Kad kažem sa svima, gotovo sa svima. Osim u izuzetnim retkim situacijama, kada je stepen ometenosti zaista tako visok i vrsta ometenosti, da vam je jasno da vi ne možete da ga uključite u zanatsko ostručavanje. Da iskoristim priliku i da kažem da mi obrazujemo učenike u nekoliko, ostručavamo zapravo učenike u nekoliko obrazovnih profila. Vidjet ćemo to. Ako možete samo ovo pitanje, koliko je to, koji procenat? Da li je veliki deo dece nastavlja srednju školu? Ubedljivo najveći deo dece uđe u srednju školu i onda ih, mi razume se, kroz proces profesionalne orijentacije usmeravamo ka određenim područjima rada, odnosno obrazovnim profilima, i nastavimo da iz njih izvučemo maksimum. Odnosno da uskladimo zahteve obrazovnog profila sa njihovim mogućnostima, potrebama, razvojnim kapacitetima. Inače će se susretnemo tu negde i uspemo da od njih napravimo frizere, bravare, zavarivače itd. Odlično. Pričat ćemo malo više o smerovima, onome šta nudi vaša škola. Sad idemo još jedno. Naš gost je direktor specijalne škole Carica Jelena, Miša Ljubenović. Gospodin Ljubenoviću, pored osnovne škole koja radi, znači prvih 8 razreda osnovne škole i vrtiće, da kažem, nije vrtić nego predškolska ustanova kod nas, imate i srednjoškolsko obrazovanje. Mi imamo verifikaciju, izvinjavam se, i za razvojne grupe. Dobili smo naredne godine, što znači od naredne godine možemo da krenemo
i sa vaspitanjem učenika, odnosno dece od 3 do 5 i po godina. Znači, to je kao vrtić, ili tako? Tako je. Ajde da pričali smo malo o osnovnoj školi, da vidimo, da dotaknemo šta vi to školujete posle osnovne škole, kako se osposobljavaju ta deci, šta mogu posle završene škole, kakvo znanje stiču? To je suštinsko pitanje, jer se na taj način potvrđuje zapravo, mi se potvrđujemo kao škola. Razlog postojanja, da kažem. Da, to je razlog postojanja, odlično ste to rekli. Po završetku osnovnog obrazovanja učenici su nekada do prošle godine upisivali jedan poseban razred koji se zvao jednogodišnje osposobljavanje za rad. To je bila neka vrsta prelaznog. Nije se pripadao srednjem obrazovanju, ali je to bila neka vrsta nultog razreda. Pa su se oni tek po završetku tog razreda školovali još 3 godine, on je, nažalost, to moram zaista da kažem, nažalost, ukinut ove školske godine, 2019-2020. U ministarstvu su bili tog mišljenja da... Da je to gubljenje vremena, šta? Nije gubljenje vremena, znate kako, sad moram jednu digresiju da napravim vrlo kratko. Mi se sad nalazimo u reformi specijalnog srednjeg obrazovanja, koje je verovatno i trebalo da se obavi ranije, i sad se radi na tome ponovo da se vrati tako nešto. Kako će se zvati ta vrsta tog razreda, to još uvijek ne znamo, ali u toku je. Mi samo smatramo da dok se to ne desi, nije trebalo ukidati možda jednogodišnje osposobljavanje, zato što nam je to bio izuzetno važan period od godinu dana, kad smo mi imali dovoljno vremena da donesemo kvalitetnu odluku o tome u koji obrazovni profil, odnosno područje rada, će se učenik dalje obrazovati. I da nastavim. Dakle, po sada završetku osnovnog obrazovanja, učenik može da upiše nekoliko obrazovnih profila u nekoliko područja rada. Svi obrazovni profili su inače u Srbiji grupisani u područje rada. Pa recimo imamo područje rada tekstilstva i kožarstva, i u okviru njega imamo ručno tkača, konfekcijskog šivača. Pa onda područje rada lične usluge, u okviru njega imamo frizer, obrazovni profil, i u području rada mašinstva i obrada metala imamo autolimar, limar, zavarivač i bravar. To su mogućnosti. Naravno, mi nemamo sve profile svake godine, nema možda dovoljno broj učenika da se otvore baš svi od tih profila u ovom trenutku. Ali uglavnom su to jednostavnije poslovi koje može da obavlja neko ko završi tu školu, tako da nauči neke poslove. Nisu baš, da vam kažem, kad učenik, kod nas se učenici završavaju 3. stepen. Dobro. On završi 3. stepen. I on dobije diplomu koju će stajati da je on, da li je ručni tkač ili je bravar. Pretpostavka je da on može da uradi ono što može da uradi bilo koji bravar, bez naročitih ograničenja. Postojalo je ranije i 2-godišnje obrazovanje, i tu su postoje određeni problemi, koje pretpostavlja da on ne može baš sve, ne može da ovlada celinom tehnološkog postupka, može da odradi samo nešto. I nekada je bilo to jednogodišnje osposobljavanje za rad, o kojem pričam, to su bili pomoćnički poslovi. E, to nam je sada fali. Dakle, mi sad nastojimo da uverimo Ministarstvo prosvete, mislim da hoćemo, na dobrom smo putu zajedno sa zajednicom za škola za obrazovanje učenika sa smetnjom u razvoju, da mi dobijamo ponovo to i da mi imamo te fine razlike, tako da se omogući svakom učeniku, da se da prilika svakom učeniku koji završi osnovno obrazovanje, da vi možete da ga osposobite za, ili za zanimanje, ali ako ne možete, onda za određeni broj operacija, i da on ipak bude konkurentan na tržištu rada. Recimo, dajem sada primer, evo, to mi je prvo palo na pamet, da vi obučite učenika, recimo, da može da radi na mašini za peglanje. I zašto ne bi sutradan radio u nekom servisu, u službnom ovakvom ili onakvom, gde bi, recimo, peglao posteljinu hotelima i hostelima, u Nišu ih ima sad već poprilično. Jedna služba koja bi to radila, dajem primer, ili u nekom sličnom obimu i okviru, da on može da bude zaposlen i da prihoduje. To je suština. Znate, suština jeste da oni sutradan ne idu na tuđu nego i pomoć. Da ne idu kući, da ne budu u 4 zida, jer onda ste vi poništili tim aktom sve što ste uradili prethodnih godina. Tako je. I sad opet, to će biti vrlo gruba reč, možda će ganuti nekoga, ali vi ih tako šaljete u neku vrstu socijalne smrti. Iako im porodica ne bude... Znači, neophodno je stvoriti korisnog člana društva, tako? Upravo tako. Šta god on, a pazite, mi imamo prilično veliki prostor za to. Zašto vam to kažem? Zato što onaj koji je završio srednje obrazovanje i ima neko zanimanje u rukama, tako, neku diplomu, mali broj njih će se odlučiti za te jednostavne poslove. Zato što su se oni spremali da budu, ne znam, građevinski tehničari ili da budu računovođe. On to želi da radi, zato se školovao, a ne da pegla.
Nema ništa protiv peglanja. Peglanje je isto posao kao i svaki drugi. Naravno. Ali zašto ga ne bi obavljala osoba koja može, pa na neki način uživa u tome, nalazi sebe, ostvaruje se kroz to. Ostvaruje se kroz nekoliko jednostavnih operacija. Raduju se kada to mogu da urade. I to je veoma dobro. Vi se radujete što ste sad voditelj ove emisije. Ja se radujem što sam u ovoj poziciji. On će se radovati sutra ako radi neko jednostavno mašini. Svakako koja... je, vi ste puni sebe kad vidite njega da se raduje. On, ili kad ga vidite negde sutra na nekom poslu. Tako je. Drugo, a i korisnično šta je tu, tu je problem recimo najveći kada je on završio školu i sada roditelj, po meni, ja sebe gledam kao roditelja. Gledam šta bi, postavljam se na takvo mesto. Da je moje dete završilo tu školu. Ja neću moći celog života da budem tu za njega. Meni je bitno da on može sam sebe da hrani sutra. Razumete? Vi ste dotakli jednu veoma važnu temu za koju su nam potrebne bar tri emisije. Iskreno rečeno, zaista. Zato što, naravno da je to najbolnije pitanje mnogih roditelja. Šta će biti kada ja jednog dana ne budem mogao? Kada ne bude bilo. Ma naravno. Ali, što je svima nama budućnost, šta radimo, to je što je. Tako je da, daj Bože da živimo 120 godina, ali neće se to desiti. Pa i da živimo opet, postoji kraj svemu, svemu dođe kraj. Tako je. Pa dobro, znate kako, preuzme te osobe, preuzme neko kasnije, ili porodica, ili to bude ipak neka vrsta institucionalizacije. Mada se ide na to da bude što manje institucionalizacija, da bude što veći broj porodica koji će se njime baviti. Ali se situacija radikalno menja ukoliko vi omogućite tom čoveku, mladom, sutradan, da on ostvaruje prihode i da bude koristan član društva. Tako. Nešto radi. Nije sporno uopšte da on, recimo, možda neće biti do te mere produktivno, da on može da zaradi punu svoju platu. Ali bolje je da mu država, umjesto da mu da tuđu nego i pomoć, što jeste ponekad liči i miriše na milosrđe, date njemu mogućnost da on radi negde i da vi njegovu platu dotirate sa nekim procentom, kojim god. Tako je. Ali vi ste ostvarili veoma dobru stvar, imate samopouzdanu, sigurnu i zadovoljnu i srećnu osobu koja veruje da je koristan član društva i to se višestruko samom društvu vraća. On neće sutradan biti pacijent zbog zdravstvenih poteškoća, zato što je utučen, zato što je sam, zato što sve to povlači neke dodatne zdravstvene smetnje koje su uobičajene u tim situacijama. Na psihičkom nivou, naravno, na mentalnom nivou. E sad, situacija se jeste promenila, moram da kažem da poslodavci sada na osobe sa poteškoćem u razvoju, odnosno invaliditetom, gledaju drugačije. Da su već imali iskustvo sa učenicima, da li naše škole Bubanj, koji su završili specijalno obrazovanje, koji su kod njih se pokazali kao izuzetni, znate kako, ovo moram da istaknem, jer to govorim, povratna informacija od poslodavaca govori o tome i veoma je povoljno da su oni izuzetno precizni, odgovorni i marljivi. I da vole. Čak i posao koji je monoton nekima, sastoji se od dve ili tri jednostavne operacije, oni ga se sa zadovoljstvom obavljaju. To ne govori ništa loše o njima, naprotiv. Znači, da oni to vole. I dobro je imati osobu koja će voleti sutra da spaja dva šrafa ili nešto slično ili tako nešto da sklapa, on se osjeća dobro u tome. Dajte da mu omogućimo to da radi. On dobro radi taj posao i on je zadovoljan sobom. Bilo bi dobro, zaista. Ja sam dobio zamjerku u jednoj emisiji da rekao sam da ih ne pominjem reklama. Treba ih pomenuti. Treba pomenuti da naši učenici rade danas u Leoni, u Juri, da rade u Štampariji Galeb, da rade u Metro Cash & Carry, da rade... Biće loša strana ovoga što će vjerojatno propustiti nekog, ali broj poslodavaca koji su spremni da ih prime, rasti. I ovo je sada poziv. Ako ovi koji sam ja pomenuo mogu to da urade, uradite i vi. Primite ih, proverite, vidite, možemo da nađemo uvek neki posao za njih, višestruko će vam se vratiti. Ne, nije to samo njihova zakonska obaveza. Hajde da kažemo, to je ljudska obaveza. Da im pružimo priliku. Pomenu ste samo neke određene, znači imate mašinsku struku, bravare, tako, imate frizere, usluge, dabame, usluge. Šta još ima u usluzi? Samo frizeri ili još nešto? Frizeri imamo. Mali je broj usluga. Frizeri uglavnom budu devojčice ili ne? Ne, kod nas ima i dečaka i devojčica. Jeste da uglavnom bude veći broj devojčica, ali nema tu razlike i to su sjajni, ja ih srećem na mnogim mestima danas kako vrlo lepo to rade. Rade na kraju krajeva, radi kući. Znate kako, vi kad završite to, vi možete kući da pružate usluge komšijama, prijateljima, pa kad se pročujete, čitavo nasilje dolazi kod vas. Pa dobro, to jeste izvor prihoda. Nije po zakonu.
Ne smemo to da reklamiramo nikako. Može. Ali primaju i privatnici, tako rade taj posao. Mogu dobro da nauče taj frizer. Kako da ne, pa pazite, svako ko dobije diplomu znači da je on frizer. Tu nema zbora, uopšte tu nema govora. Čekaj, šta se najviše škole? Koji smer upisuju deca? U poslednje vreme je najveći broj učenika ide ka ručnim tkačima. Ne zato što je to zanimanje tako... Deficitarno ga se traži? Ručni tkač je specifično, to je domaća radinost. Mi smo jedna od retkih škola, tri zapravo škole u Srbiji, mi, Novi Sad i Stara Pazova, jedini školujemo učenike za ručni tkač u Srbiji, uopšte inače. Ranih je bilo nešto i u Pirotu. I sad ja volim ponekad da kažem, to možda krupno zvuči, baštinimo srpsku tradiciju. Znači, čuvamo je od zaborava i to je veoma važno. Voleli bismo da to preraste sutradan u radni centar, uslužni centar, da u saradnji sa lokalnom samoupravom napravimo nešto kako bismo mogli da plasiramo te proizvode mnogo efikasnije. Interesantno je, ono što se sve proizvede, a to su sve unikatni proizvodi, koje... stranci kojih je sve više u Nišu, veoma cene. Kad stranac dođe u Niš, da bude jasno, to jeste njihov mentalitet i to je dobra stvar. Oni ne trču u šoping, oni gledaju da kupe nešto što obeležava kulturu i jedan narod. Dakle, suvenire. Naše ponjave koje mi pravimo ćilimi su veoma cenjeni svugde u čitavoj Evropi. Kada mi imamo mogućnost da to proizvedemo i sve što proizvedemo zaista i prodamo, to je preko... Jel tu imate vi neku zanatsku radionicu kod vas u školi ili... Da, naša, imamo veliku tkačku radionicu, evo poziv za vas da je posetite, da napravite reportažu o tome, rade sjajni ljudi tamo, mladi, i da mi to sve prodamo. Imamo često, u saradnji sa raznim organizacijama, pružaju nam priliku da imamo prodajne izložbe, sve se to proda. Tu su ponča, šalovi, kao učenička zadruga, tako se vodi, ili tako? Imamo učeničku zadrugu, da, preko učeničke zadruge i sav novac, sav prihod mi usmeravamo ka kupovini repromaterijala. Potrebno mi je da nečim radimo. Da širite malo to, da... Tako je, da bolje. Deca su zadovoljna. Ali ne nedostaje maštovitosti, to je ono što je važno. Kad ljudi dođu sa strane, iznenade se, nema i oni predrasude, mislim da više niko nema predrasude prema... osobama sa smetnjom u razvoju. Ali se opet iznenade. Smanjuje se svakako da ima ih, to ne možemo od toga da pobegnemo, ali se smanjuje. Ono što je jako teško jeste, šta se dešava sa decom? Sigurno ne dobiju sva deca posao posle završene škole. Tu su ove hraniteljske porodice. Oni imaju obavezu do 18. godine da budu sa tom decom. Mogu nešto kasnije, da. Ali tu je negde granica. Šta s decom koje ne dobiju posao? To je teška priča, zaista. Mi se stvarno trudimo i, kažem, u zadnjih 10 godina, otprilike od vremena kad je stupio na snagu zakon o zapošljavanju i profesionalnoj rehabilitaciji osoba sa invaliditetom, koji daje tu mogućnost takozvane pozitivne diskriminacije, pa kaže na 25 zaposlenih imate obavezu. Ali oni su, neki su čak spremni da ne zaposle tu osobu, makar plaćali penale. Nažalost, ima i toga i ovo je opet jedan apel svima da ne rade to, da je ipak bolje, dajte pokažete humanost ako ništa drugo, neće vas koštati u smislu da vam neće napraviti nevolju na poslu, neće vam oštetiti mašine, neće vam oštetiti ništa, opet tu radi neka mala predrasuda. Ja mogu da razumem poslodavca koji traži produktivnu osobu, ali nije sve u tome. Ako vi jedno mesto ili dva napravite i imate osobe koje tu rade, vi ste uradili mnogo. I za sebe ste uradili mnogo. Uradili ste pravu stvar. Ako ne hoće da se osjeća dobro, čini mi se da je ovo prava stvar, kada su poslodavci u pitanju. Ali na njima je da donese odluku. Nadamo se da kada završe i kada nemaju posao, dolazi taj period kada oni uđu tu tuđu negu i pomoć. Ja nemam ništa protiv da oni dobiju neku prenadležnost socijalnu, međutim, bojim se da ih to pasivizuje. Nije to rešenje za duže. Čim ste vi, znate, to važi za svako zanimanje. Kad ste vi arhitekt, pa ne dobijete posao za 3, 5 ili 7 godina, vi krenete da se udaljavate od svoje profesije. Sve vam je teže da se vratite u to. A kod njih imate i tu vrstu socijalne pasivizacije koja je vrlo loša. Sužava se krug ljudi, osoba sa kojima se vi družite. Sve je manje iz dana u dan. Vi bar idete, kada dolazite u školu, ulazite u autobus, srećete se nekim ljudima. Kad ste kući, kad nemate više nikakvih aktivnosti, idu oni, recimo, najveći deo naših učenika nastavlja, ukoliko se ne zaposle, tu je ustanova Mara. I tu imaju zaista
sjajnih aktivnosti i to je jedna izvanredna ustanova gde se veoma lepo radi. Ali ja bih više volao da ipak oni budu na radnom mestu. Da, verovatno i oni svi zajedno. Da imaju svoje parče hleba, svako bi to volao. Evo, ovih sat vremena stvarno mi je proletelo, jako jedna teška tema, ali je neophodno da se čuje i da ovo je prvenstveno zbog naših poslodavaca, da malo izreklamiramo, da ta deca stvarno dobiju koru hleba, da imaju svoj posao. Sve je bolje, ja se nadam da će zaista u jednom trenutku za godinu, dve, tri ili pet, ja biti ovde, vi i da pričamo mnogo optimističnije, da smo uradili puno. Hvala vam još jedno što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Vama, poštovani gledalci, hvala što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme, na istom mestu, svakako neka interesantna tema i naravno adekvatni gosti. Ostanite sa nama, prijatno.